obično je prva asocijacija kad dođe ministar da rešava probleme, to je tačno. Ali ja kad dođem u Pirot, ovaj treći put, ovaj zadovoljstvo mi je da čujem mnoge druge lepe stvari, ne da ulepšamo život, nego da vidim kako jedna uspešna lokalna samouprava i jedan uspešan aktiv direktora zna da te probleme rešava i sam, kako je prihvatio sve reformske procese koje smo već pre, evo, 3-4 godine postavili i kako vidite u školi da sve funkcioniše. Znači da ovo sve što smo radili na dinju ne bi moglo da nismo odmah digli digitalizaciju na visok nivo, da nismo obučili ljude, da nismo premili škole, plus ovo što Pirot radi uspešno, a to je da se objekti dovedu zaista savršen izgled, da imaju svoje namene. Ja prvi put vidim da i sindikat ima kancelariju, da pedagoški asistent ima svoj prostor i kancelariju. To je stvarno fantastično. Vidim dobre preduzetničke sposobnosti, vidim dobre đačke zadruge. I rekao sam kolegama iz aktiva direktora da me to raduje. Znači, nije niko nametnuo da ta reforma mora tako da izgleda, nego smo krenuli negde u zajedničkom pravcu, a struka je rekla da je to u redu. I naravno smo razgovarali koliko o tekućim pitanjima za završetka školske godine, ovog sve što smo prošli zajedno, da to ne ponavljamo, jer smo više puta rekli, nego smo se okrenuli ka nekom daljem razvoju. Pirot je već sa svojom visokom strukovnom školom da krenemo dozgo od visokog obrazovanja, deo akademije u Nišu, ali ne znači da ne razvija druge smerove i da nama celoživotno učenje treba da stoji na interesima lokalne samouprave, regionalne privredne komore, tržišta rada i o tome ćemo zaista da dobro razmišljamo i vidimo. Novi smerovi kod smo konstatovali da neka deca napuštaju Pirot, odlaze Zaječar, odlaze bilo gde, a nema potrebe. Imamo vrlo fleksibilan zakon koji dozvoljava da se drugačije organizuje srednje stručno obrazovanje. Reforme gimnazija su već u toku, Pirotska gimnazija će se rekonstruisati, velika sredstva, što zna i gradonačelnik bolje od mene, će biti uložena dalje u rekonstrukciju škole, to je do temelja, naročito istorijska zgrada gimnazije, ali osim bilingvalnih odeljenja i IT odeljenja, mi ove godine imamo i tri nova programa u okviru razvoja i reforme gimnazija, to su nadareni za sve ove delatnosti audio-videone stenske, znači bit će budući novinara, glumaca, režisera, svega onoga što nose kreativne industrije, što uopšte nije priča samo o lepom, nego lepo s korisnim. Imaćemo nove profile za društvenu nauku, što neko mislio smo zaboravili, a nismo, i za sport. Tako da ko nije bio spremio ove godine određene svoje ambicije, imamo za sledeću. Isto smo se dogovorili da deca za IT ne polažu u Nišu, da ćemo to organizovati ovde u Pirotu. Tako da je to niz nekih novina i još jedna lepa stvar, to smo zajednički zaključili na aktivu i od strane kolega, vidim u okviru strategije koje radimo i koje ćemo sutra prikazati razvoj srednjeg obrazovanja u Srbiji u narednoj dekadi, imat ćemo i potrebe da u okviru nauke nastavimo da razvijamo regionalne centre za nauku koji spadaju u republički kampus. Tu je već onaj naš Tršić, tu je Petnica, tu je Eliminacijum, tu je sad Jastrebac, tu je Goč i mnogo što šta. Ova regija je planirana za jednu takvu aktivnost i mislim da mnogo boljih uslova imamo u ovoj regiji nego u zoni Niša. Oblasti u kojima smo pričali su jako zanimljive, oblasti ekologije, biomedicine i mnogo što šta, a drugi put ćemo da vam otkrijemo gde to sve negde imamo namere šta planiramo.